Sa 33,2% žena u Narodnoj skupštini, Srbija je na visokom 24. mestu u svetu prema zastupljenosti žena u parlamentu, a u regionu je u samom vrhu zajedno sa Makedonijom. A kako je biti žena u politici, reći će nam naša narodna gošća Marija Obradović, poslanica, ali i predsednica Skupštinskog odbora za odbranu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste me zvali. Evo, rekli smo ovu statistiku, vi ste u Skupštini, kakav je položaj žena u parlamentu? Položaj žena u srpskom parlamentu je odličan. I položaj žena, poslanica i uopšte zaposlenih u srpskom parlamentu je zaista jedan simbol rodne ravnopravnosti kada govorimo o Srbiji i mislim da bi sve ostale institucije trebalo da se ugledaju na Narodnu skupštinu, jer apsolutno i dovoljno prostora za rad, dovoljno pozicija koje su dodeljene ženama, koje su zapravo one i zaslužile, vidjet ćete to i tokom naše današnje priče, ali to je velika zasluga i ljudi koji su u parlamentu i naše međunarodne saradnje gde smo pokušavali da preslikamo neke dobre obrazce funkcionisanja Skupštine u svetu i u regionu, a i ljudi koji su vodili Skupštinu. Prethodni predsednik Skupštine, gospodin Nebojša Stefanović, a sadašnji ministar unutrašnjih poslova, je dosta doprineo tome ili je jako pomogao formiranje ženske parlamentarne mreže u srpskom parlamentu. To su sve poslanice svih stranaka, ima nas 84. A čime se bavite? Šta ste radili? Šta ste postigli putem te mreže? Okvirno rečeno, to je borba protiv nasilja nad ženama, decom i u porodici, zdravlje žena, obrazovanje žena i ekonomsko osnaživanje žena. U ovom trenutku Srbiji jeste prioritet ekonomija i ono što jeste obaveza srpskog parlamenta, odnosno nas poslanika, je da u ovom trenutku damo prioritet tim zakonima koji će stvoriti pogodno ekonomsko okruženje, da može da se funkcioniše i da se oporavi srpska privreda, odnosno da preduzetnici i preduzetnice mogu da funkcionišu i da i ojačaju svoje poslovanje, da ga unaprede i da mogu da zaposle što veći broj ljudi, da otvore nova radna mesta. Za to su neophodni novi zakoni i mi smo negde sve poslanici u okviru ove ženske parlamentarne mreže i u okviru saradnje sa mnogim udruženjima preduzetnica poslovnih žena napravili neke nacrte zakona, odnosno uticali na to kako bi mogli da funkcionišu ili da se izmene već postojeći zakoni ili ima nekih odličnih zakona. Samo treba ispratiti kako se oni zaista primenjuju na terenu. Ono što može da bude zanimljivo, da ne govorimo samo o privrednicama, govorim o vlasnicama poljoprivrednih gazdinstava. To je isto posao parlamenta da uredi tu oblast. U Srbiji imate 25% žena koje su vlasnice poljoprivrednih gazdinstava. Samo 2% subvencija u poljoprivredi dobijaju žene. Naravno da to nije bukvalno stanje takvo i na terenu. To statistika pokazuje. Da li treba, ukoliko imamo više vlasnice i više poljoprivrednih subvencija dolazi ka tim ženama da bi one mogle lakše da funkcionišu na svojim poljoprivrednim gazdinstvima. I to su stvari o kojima mi moramo da govorimo u parlamentu, da pripremimo zakone koji će da unaprede to stanje. Recimo, u nekoj saradnji sa udruženjem poslovnih žena Srbije, udruženjem preduzetnica Srbije, pripremamo određene zakone koje mogu da naprave olakšice i menjamo postojeće. Olakšice oko zapošljavanja žena, kako regulisati isplatu trudnicama, porodiljama, sada je to i regulisano nekim zakonima, ali kako omogućiti toj preduzetnici, ali to je opšte dobro, jer i muškarci, preduzetnici, vlasnici kompanija koriste te povlastice, ali mi negde možda imamo malo više osjećaja za to poslanice u parlamentu nego što su to kolege, ali ja bi zaista pohvala i kolege, jer mi ne možemo zaista ništa u parlamentu da uradimo. Ima nas dosta, 84, ali je veoma važno da nam i kolege podrže tu priču, a obično su podržali. Imali smo zanimljivu inicijativu, recimo, oko suzbijanja nasilja u porodici, odnosno mi smo ukinule uz pomoć muških kolega, zastarevanje seksualnog zlostavljanja nad decom. U Srbiji je bilo samo 6 godina posle seksualnog zlostavljanja deteta možete da prijavite, ukoliko ne prijavite, zastareva zločina. To se dešava deci u 10. i 12. godini. Oni nisu zaista sposobni 6 godina posle toga, ni psihički, ni socijalno, ni materijalno, da izguraju taj težak proces. I zato je bilo neophodno ukinuti ovo zastarevanje. To je bila neke od sitnica koje smo učinile, tek planiramo za naredni period. Šta planirate? Veoma je važno aktiviranje žena, podrška širom Srbije da se uključe. Žene kaže, ne želim da se bavim politikom. Hoću da vam kažem da ćemo u oktobru, novembru imati velike regionalne konferencije, dakle za zemlje u regionu, i lokalnu konferenciju gdje ćemo pozvati odbornice i žene iz stranaka koje se bave politikom, da ih i osnažimo u parlamentu, da ih kažemo šta je to na čemu treba da radi, jedna veoma krupna stvar je rodno budžetiranje.
Znači, kako odlazi novac, kuda odlazi novac iz naših lokalnih parlamenta, iz republičkog parlamenta, koliko zaista stiže do žena i ne samo da bi rekli novac dolazi do žena. Jednostavno, one se bave određenom oblašću. Red je nakon njihovih rezultata, njihove zastupljenosti statistike, ali pre toga moramo da uvedemo rodnu statistiku, da znamo koliko se gde troši novca, da bismo mogli po određenim pozicijama da tražimo da se poveća količina novca. E, to možemo da radimo i na lokalu, ali naravno, veoma je važno pomoć poslanica u tome. Kada govorimo o parlamentu, nekako uvek stičem utisak da su muškarci mnogo glasniji, da oni mnogo više pričaju. Koliko je teško vama kao ženama da dođete do izražaja, da budete, da isterate sve ono što ste vi zacrtale i što želite? Pa tu sad nema generalizacije, ne treba generalizovati, ali jeste da žene zaista donose jedan drugačiji način obraćanja u parlamentu, funkcionisanja, međusobne saradnje. To što mi unutar svih stranaka zajedno sarađujemo i pronašli smo da neko ne shvati pogrešno, nije to stranka u parlamentu, posebna stranka žena. Mi smo jednostavno videli, oko nekih stvari ne možemo da govorimo, ali ima mnogo stvari oko kojih mi možemo da se dogovorimo. Znači, hajde da zajedno radimo i promenimo zakone u okviru nasilja nad porodicom, borbe protiv nasilja. Tu sigurno će svako da se složi. Ekonomska podrška ženama, sigurno će neko da se složi. E sada moram reći da mnogo kolega sve više i više, posebno recimo u parlamentu kad smo imali određene oko Istanbulske konvencije, to je jedna konvencija Saveta Evrope za zaštitu žena i dece od nasilja u porodici. Mnogi kolege su govorile, znači recimo od nekih 50-ak govornika imali smo 20 muškaraca poslanika koji su govorili veoma ozbiljno argumentovano o tome zbog čega je važno da se popravi pozicija žena. To znači da zaista neke stvari u Srbiji, u našoj demokratiji, u našem parlamentarizmu, u politici sazrevaju. Ali takva promjena da odjednom imate veliki broj žena na određenim pozicijama, treba vremena da mi to svi, kako žargonski kažemo, sažvaćemo, da to sazre i da mi vidimo da te žene nisu opasnost. Srpski parlament ima najviše, rekli ste, trećina žena, to je zahvaljujući zakonu koji se primenjuje od prošlih izbora 2012. Ovo je dakle drugi mandat. Ali moramo to isto da uradimo i u vladi i u drugim institucijama da bude više žena, ali ne treba samo tražiti više pozicija za žene. Mi koje tražimo određena mesta, moramo da pokažemo da zaista ta mesta zaslužujemo i da nismo tu samo zato što smo određenog pola, nego da budemo ozbiljne i posvećene i da ti naši rezultati garantuju da neko nije pogrešio što nas je tu stavio. Svi oni procesi koji se dešavaju, ljudi ne dozvoljavaju da... A da li je teže ženama da pokaže upravo tu ozbiljnost, tu želju da se ozbiljno bave politikom u odnosu na muškarce? Nekako se stiče utisak da žene moraju mnogo više da se trudi, mnogo više da daju sebe u svemu tome kako bi ja to pokazale da one žele da donose odluke. To jeste istina sad, to jeste. Pomalo je bilo zadrške i kod mojih kolega u parlamentu kada sam kao prva žena koja vodi parlament odbor za odbranu i unutrašnje poslove, znači kontrola vojske i policije. Jeste bila zadrška. Ali onog trena kad smo počeli da radimo, kad sam ja iznala svoj plan rada, kad sam postavila određena pitanja i zatražila od njih odgovore, kakve su bile reakcije? Izuzetno povoljne. Našli smo se zajedno na istom putu i ljudi vide da neko ima i dovoljno energije i dovoljno načina da se sprovede ono što jeste posao odbora za odbranu i unutrašnje poslove. I ono što jeste veoma važno, to je i komunikacija sa našim ministrima. Znate, ministri odbrane policije u prethodnom periodu zaista su retko dolazili, podnosili izveštaje, ali ovog puta, znači mi postojimo već neka dva i po meseca, tri puta su bili i ministar odbrane i ministar policije pred našim članovima našeg odbora, to su i poslanici opozicije. I znači oni su bili u prilici da pitaju lično ministre zbog čega nešto tako funkcioniše, kako funkcioniše. I mislim da to jeste neki pomak u radu i zaista više niko ne vidi da li je žena na tom čelu, samo je važno da li se realizuje onaj plan koji smo mi dogovorili. I da li se posao dobro odradi. Tačno. Hvala vam mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Sa nama je bila Marija Obradović, poslanica i predsjednica Skupštinskog odbora za odbranu.